Takmičenje u pripremanju lovačkog gulaša u Petrovcu na Mlavi u organizaciji lovačkog udruženja Trest okupila je 26 ekipa lovaca, sekcija i lovačkog udruženja Trest i lovačkog udruženja Krilaš, kao i udruženja iz Petrovačke opštine i iz Svilajnca. Ovo je 14. po redu manifestacija u organizaciji lovačkog udruženja Trest iz Petrovca na Mlavi. Radi se o kuvanju gulaša. Znači, mi već 14. put tradicionalno spremamo. Vidite da je to izuzetno posećena manifestacija. Dolaze nam ljudi, gosti iz sa strane, znači imamo prijatelje iz Svilajnca koji učestvuju, iz Gornjeg Milanovca, iz Donjeg Milanovca, znači ako ne, iz Požarevca, tako da dosta veliki broj poseti ovu manifestaciju. Pa lovci su ljudi širokog srca, tako da kažem, vole druženje, vole pesmu, vole igru. Nije primarni cilj nama odstrel divljači, nama je primarni cilj pre svega druženje, kao što vidite da zaista naši lovci u velikom broju se odazivaju na ovakve manifestacije. Ovo je neki vid i saradnje među udruženjima i sekcijama i na području opštine i šire. I udruženja jedna između drugih se posećuju, mi idemo kod u Svilajnac, Svilajnac dođe kod nas na primer, takođe i naše same sekcije, ovde se mi svi skupimo i ovde što je još zanimljivo, ovde nisu samo lovci, nego su i prijatelji lovaca, supruge, devojke, prijateljice lovaca, znači obuhvata jedan širi spektar ljudi. Ovde, osim lovaca iz lovačkog udruženja Trest, su učesnici iz lovačkog udruženja Krilaš. Tako je, to je naše udruženje koje radi na teritoriji opštine Petrovac. Petrovac je specifičan i poznat po tome da ima dva lovačka udruženja i da u ta dva lovačka udruženja ima najveći broj lovaca u Srbiji. Mi imamo negde zajedno, kad se oba udruženja, oko 1200 lovaca, što je zaista veliki broj za jednu opštinu. Tako da mi sa lovačkim udruženjem Krilaš imamo zaista jednu, rekao bi, odličnu bratsku saradnju i neka samo tako stane i da nastavimo u tom pravcu. Kako su u ovom letnjem periodu, kako izgledaju aktivnosti lovačkog udruženja Trest u lovištima? Pa trenutno je, što se tiče aktivnosti, glavna aktivnost je trenutno odstrel predatora. Znači šakala i lisica, srndaća smo završili za ove sezone, to je bilo uspešno, ispunili smo kvotu odstrela i ova godina je specifična, malo ima puno kiša, puno su visoke trave, tako da i odstrel je malo teži. Ali sada kad se skine pšenica, kad se pokose trave, onda će biti lakši odstrel predatora. Odstrelom predatora mi štitimo ovu našu gajenu divljač. Takmičenje je održano na prostoru kod restorana Košuta, trajalo je od 15 do 19 časova i kao i ranijih godina, druženje i dobra atmosfera obeležili su ovo okupljanje i lovaca i svih ostalih sugrađana koji se rado odazivaju kulinarskim manifestacijama. Mora da bude sreće divljači i da gulaš spremaju sve sekcije naše udruženja, lovačkog udruženja Trest, 23 i 3 sekcije gosta, znači ukupno 26. Propozicije ima, mora da ima ukus, da ima boju i meso da se raskuva, znači da bude u kockama. Znači mora samo srnetina da bude? Da, od srnetine, da, lovačke. Mora bude malo ljut, znači da ima ukus, kuva se od 15 do 19 časova, posle toga kreće ocenjivanje, tri člana idu u žiri, u komisiji, to ću da odredim na pola sata pred završetak kuvanja, tako da očekuju ih lepe nagrade, diplome, pehari, vidite lepo druženje, ima dosta ljudi, ima od 800 do 1000 otprilike ta brojka se kreće. I može tu da se malo doda slaninica, pečurke? Da, obavezno dodaje se slaninica, dodaje se drugo meso, ali osnovno je sreća divljač. I učesnici ne znaju ko će biti u žiriju? Pa od kad sam ja, znači to uvijek ne nameštamo ništa, znači ko ima sreću tog dana taj pobedi, znači ovog trenutka ne znam, čak ne znam ni ja, znam da će bude upravni odbor. Znači oni vole da se ovako druže, da se vesele, da se skupe, ima tu i sa strane, zovu goste iz radnih udruženja, lepo druženje, vidite, kao što vidite, znači pije se, jede se, muzika evo sad kreće za 5 minuta i to je to. Nas je iz sekcije 12,
a imamo 10 iz Siga goste, imamo pobratime iz Gaja 8 i imamo 4 iz Velike Plane, isto prijatelje, drugare koji nam dolaze u goste. Glavni majstor je Tomica, Tomica je, evo ga, to je glavni majstor i onaj sa šeširom, Rajko. A mi smo došli da se družimo najviše i prvenstvo nam je, došli smo na druženje. Mi smo osvajali sve što se osvajalo ovde. Znači sad smo došli da se družimo sa drugarima svima i mislim da treba svi po nešto da osvoje i da uvek se neko raduje nečemu. Mislim da je to najbolje za sve. Koliko se vas okupilo ovde iz Knežice na današnjoj gulašijadi? 25. Svake godine posećujemo i u svakoj godini smo sve brojniji i brojniji. Ko je glavni majstor za gulaš? Upravo ja. Pa nadamo se, uvek, svake godine se nadamo. Nadamo se da će ove da bude pozitivno. Bili smo prvi pre dve godine. Nadamo se da ćemo vratiti to ponovo u našu sekciju. Po 14. put smo se ugupili ovde ispred Košute da organizaciji gulašijada. Tek je početak, ekipa je dosta zadovoljna, vesela je, lepo je krenulo, vidjet ćemo kako će to sve da ispadne na kraju. Nadamo se dobrom uspehu, nije bitno da budemo baš prvi, ali nadamo se nekom dobrom uspehu. Ima nas dosta i rado smo se odazvali ovom lepom skupu, ovo je nešto mnogo lepo koje za naše udruženje i za našu sekciju, gde smo svi se okupili da se družimo, popričamo neko svoje iskustva, razmenimo u lovištu, u svemu tome. I Kamenovci su poznati isto kao dobri domaćini pri organizovanju ovakvih manifestacija. Pa ima i u tome, znači u Kamenu ima par manifestacija, pre svega pčelarska manifestacija, pa i Bakarna lisica, znači lovačka manifestacija. Od ove godine smo krenuli i turnir u malom fudbalu, GP-ada, malo selo, mnogo organizacija i dosta dobri, dosta smo dobri organizatori u tome. I ko je glavni majstor za gulaš? Evo, tu je naš drugar iz Smedreva i prijatelj, kulinar, a vidjet ćemo. Dobro, i tu pored gulaša se i nešto okreće. Tako je, imamo i na meniju pored gulaša roštilj, pljeskavice koje Boža sprema, jagnje koje Bucko sprema i tako. Meštani Kladurova, iako su stručnjaci za pripremu žmara i lovački gulaš, kuvaju odlično. Sa gostima sve, ima nas oko 35, a imamo i neke goste sa Kosova koji su došli, a volimo i svake godine dolazimo na manifestaciju, na ovo. Nije mi nas nikad omanulo. Pre i kad se održalo u drugim sekcijama i to uvek smo išli. Uvek gledamo, to spremamo za nas. Sad ocena koja je, ta je nikad ovo. Mislim, lepo je osvojiti neko mesto. Daleko bilo da nije. Ali pre svega da budemo mi zadovoljni time. Čini se da su Oreškovčani ovde najbrojniji. Pa mi smo svi došli, polovinu, 20 nas smo samo se skupili. Svako dešavanje je lepo, kupljanje, druženje, sve je to lepo. Da. To je dosta starijih lovaca, meštana Oreškovica, ali tebi su poverili da spremaš gulaš. Mene su poverili da spremim gulaš, da. Osvojio sam jedan po drugo mesto i jedan po treće mesto. Dobro, je li ima neka caka, neka tajna? Pa ima tu sve i svašta, ali to... Ali kuvari ne odaju to? Ne bi trebalo daju svaku tajnu. Mi smo došli 20 ljudi da prisustvujemo gulašijadi u Petrovcu. I ovdje spremamo gulaš srneći, mislim da će bude najbolji na ovom takmičenju. Naši glavni kuvari su Jeremić Ljubiša, Lazarević Vlatko i Nebojša. On je došao čak iz inostranstva da spremi gulaš sa nama. Da, i oni to godinama rade, uspešni su u tome i bit će dobro. Kao i svako slavljište. Prvo što je Bog nas voli, vreme je lepo. Vidjet ćemo kako će odbiti do kraja slavlja, ali volimo i svi, zato smo tu već 14. put. Svake godine učestvujemo. Jel, učestvujete na drugim gulašijadama? Jeste, bili smo u Kobilje prošle godine, osvojili su drugo mesto. Ja nisam bio prisutan, ovi kuvari su bili. Iz Švajcarske. Pre 4 godine sam došao i učlanio se u lovačko društvo. I hobi mi je kuvanje. I ostalo. Neka tajna za vas. Ima. A to ne.
Tajna je ovde i još u jednoj kutiji. Mešavine. Nas lovci su došli 20 lovaca smo tu. Svake godine dolazimo i učestvujemo tu, pa sad nije bitno da će dobijemo nešto, ne valjda učestvujemo da se družimo. Imamo četvoricu iz nas glasva došli. Za Gulašijadu su došli. Pa mi se nadamo, sad vidjet ćemo, da će bude. Ima nas 15 tu. 15, ja sam prvi put sad kao kuvam, ali bio sam do sad u Austriji. Tamo sam radio. Vidi da ste vi glavni majstor za gulaš. Pa, do nekle, jesam. Kako ide vaš recept? Pa, ima obično, so, sve što se stavlja, začin i gotovo. Imamo divnu svinju i srneću, divno ovo meso i to je to. Jel volite ovakva druženja ovdje? Da, kako, da. Dugo sam bio tamo, znači sam ovdje u penziju i eto. Prema odluci žirija, najbolji gulaš je pripremila ekipa iz Stamničke Reke. Drugo mesto osvojila je ekipa iz Stamnice, treći su bili lovci iz Pankova. Najbolji su, pored pehara, dobili i robne nagrade, kotlić, roštilj i električni ražanj.